Ćao ljudi, već sam napravio bio program video koji objašnjava kako se instalira sav softver za ličnu kartu, međutim, bukvalno hiljade ljudi ima problem sa ovime što sam tokom vremena shvatio iz kontakata i tako. I onda sam se, što se kaže, iscimao da napravim programčić koji radi u softveru koji se zove VirtualBox. Ajde, suština je da instalirate taj VirtualBox sa klik, next, next, presnimite taj moj fajl, pokrenete ga iz tog programa VirtualBox i vi imate instaliran Windows 10 koji je podržan da radi sa ličnim kartama za one prijave na poreske, e-uprave i ostale stvari bez problema, glavobolje i komplikacija. Meni je bila ideja da imam jedan portabilan fajl koji mogu da nosim sa sobom kad mi treba, da ne razmišljam da li je na Linuxu ili na Windowsu 11 neki problem i da li moram da potrošim sate da instaliram, podesim, rešim probleme i slično. Trenutno nema ni podrške za Linux i Macintosh za ovaj naš softver za državnu upravu, a mnogi ljudi koji vode firme su u obavezi da to koriste. Tako da ću probati da napravim ovaj video. Ovo je sad čist entuzijazam, totalno snađi se varijanta. Nisam našao način da snimim sebe dok ovo snimam, tako da je video vjerojatno dosadan i naporan, ali manje nego cimanje sa našom vajnom e-upravom, da ne psujem sada. Idemo da vidimo VirtualBox software, Oracle, virtualbox.org. Tu odete, idete na downloads i skinete VirtualBox za Windows ili za Linuxe ili za Macintosh koji koristi. Taj dvijema za Windows to najčešće koriste ljudi. Evo, nudi mi sad da snimim instalacijni fajl. Snimit ću ga u downloads, ajde da idemo. I mogu ga sada pokrenuti, instalirati VirtualBox. To neću pokazivati zato što sam ga već instalirao, a svodi se na yes, next, next. Kada pokrenete VirtualBox, ajde da ga pokrenem sada, instaliran Oracle VM VirtualBox. Ovako on izgleda i ovdje ima već dve instalirane virtualne mašine, a moj fajl kad presnimite i raspakujete na neki direktorijum, ja preporučujem da to bude na C, Virtual Machines, ovako sa početnim velikim slovima i na engleskom, tako sam stavio kad sam instalirao Virtual Machines, i tu da bude Win10 by Gremlin.com, to će biti zipovano, pa tu kad unzipujete dobit ćete ovakav direktorijum sa ovom strukturom, to vas ništa ne zanima u suštini, samo sad pokazujem čisto orijentacijno, tu su i logovi i ostalo. Znači idete iz VirtualBoxa kad ga instalirate, otpakujete ovo na taj, napravite direktorijum na C koji se zove Virtual Machines i za slučaj da putanja budu sporne ili nešto, zato ovo govorim, idete na Add i sad će vam to biti na C, Virtual Machines, i tu će, kad raspakujete, dobit ćete ovako direktorijum i dobit ćete moj fajl sa VirtualBoxom VBox da ga otvorite i importujete svoju virtualnu mašinu. Ovdje se buni da ne može da otvori pošto već imam ovu mašinu ovdje instaliranu. Ajde da probam da je obrišem. Da kažem remove. I sad da kažem dodaj. Evo ga, dodao sam. I mogu sad da je startujem. Kod podešavanja, znači ovdje postavim na taj i kažem settings, sistem, ovdje sam stavio da uzima 8 GB RAM-a i da koristi 4 virtualne jezgra, odnosno to će biti 2 treda ako imate onaj procesor novi koji ima posebno po 2 treda za svako procesorsko jezgro, i s tim bi trebalo da lepo radi. Ako imate slabiji računar, smanjite to sve na pola, otprilike da bi uopšte htjelo da vam se pokrene. I ovdje kod storage sam stavio, ovo je taj drive gdje se nalazi naš Windows, 50 GB svega. Rekao sam da je solid state drive. Ako ga stavljate na hard disk, isključite ovo pre nego što pokrenete. I kad to sve podesite, kažete mu OK. I sad ćemo pokrenuti ovo, da vidimo šta se dešava. To
To neće raditi munjevitom brzinom, nemojte ništa da se brinete i uzbuđujete zbog toga. Ok. Stavio sam da username bude by Gremlin i stavio sam i lozinka da bude by Gremlin, da ne komplikujem život. Možda ubacim neku ikonicu ovde. Ok, pokrenuli smo Windows. Stavit ću ovde rezolucije i to će biti zapamćeno kad budete posle pokretali. Da bude niža, da kažem, u startu, možda ljudi koji imaju manje monitore, da ne bi imali glavobolja. Da, nek to odmah ide u niže rezolucije sve. Ovaj moj monitor je malo više rezolucije, ali nema svako takav kod kući. Ok, ovo zaboravite ovaj deo. Sad šta treba da uradimo? Ubacio sam Gemalto čitač, kao što sam pokazao ono video u računar, i podesio sam u VirtualBoxu, sad ću ovde da idem na Machine Settings, ovde pod USB-ovima. Tu sam postavio taj USB. Uglavnom, ako hoćete da dodajete, pokazat ću na ovom drugom računaru, kad hoćete da dodate svoj USB, ako imate neki drugi, spojite ga na računar, učitate drajvere sve, idete na ovo USB, izaberete USB 2.0 i kažete dodaj novi i onda nađete svoj čitač. Ovo je moje Gemalto USB, taj bih rekao, i sad sam ga dodao kao USB 2.0. Tako ćete omogućiti sebi da iz te, da kažem, virtualne mašine čitate svoju karticu. Posle toga to uradite pre nego što pokrenete virtualnu mašinu. To sam malo sad na preskok idem. Ovo sad neću ništa da snimam od promena. Znači da se vratimo, to ćete raditi u startu pre nego što krenete bilo šta. Onda pokrenete mašinu. I sad hoću da vidim menadžer tokena. Evo ga ovde, mogu i da ga potražim sa ovim. Ovde sam ubacio novu karticu. Ok, samo vidim da li će hteti da ju čita. Evo, izvadio sam i ubacio ličnu kartu i sad on čitava driver za sve što treba i evo ga. Tu je lična karta i prikazuje sertifikate. Ok, treba malo vremena. Izveštaj, konfiguracija, objekti, instalirani su sertifikati. Ako hoću da ubacim drugu neku karticu, izvadim ovo, stavim ovo na da uzmem kredit na tuđu ličnu kartu, šalim se. Da, menadžer tokena ponovo pokrećem i ovo je recimo zanimljiv problem, nepoznata kartica, desni klik i kažem registruj karticu i stavim bilo šta by Gremlin, registruj. Da, hoću, znam šta radim, sve je to u redu. Sad je on kao registrovao karticu i sa ovom konkretnom karticom je problem koji su mnogi ljudi sad ovih dana, kada ovo snimam, ne išli, i ja isto, a to je da su sertifikati, ukinuta im je važnost zbog nekog baga na sistemu, oko 100.000 sertifikata u Srbiji, koliko znam, tako da ova kartica neće moći da proradi ni sa ovime. Da nije do ovoga došlo, pojavilo bi mi se sve normalno kao na onoj prethodnoj kartici, tako da je to rešenje da se ide na registruj karticu i ako je ne učita odmah to pomogne. Međutim, u ovom slučaju nema nam spasa. Ali uglavnom za ovu moju karticu to u suštini radi i to je bitno. Menadžer tokena, sve je u redu, sve je kako treba i mogu da štrikam. Tako da sad mogu da otvorim iz Edge-a, ovo radi bez problema, ne mora Chrome, da poresko vpa.gov.rs i da idem na prijava na sistem i kažem kvalifikovan elektronski sertifikat, prijavite se i sad biram ovo za autentifikaciju, a ne ovo za sign i kažem OK. I sad kucam PIN. I evo ga, ulogovao sam se, to bi trebalo da radi za sve ostale servise.
i ja ću vidjeti na koji način mogu da distribuiram ovu virtualnu mašinu, odnosno zipovani fajl sa svim tim što treba. To je suština. Sad ću ovo da ugasim. Radim kulturno shutdown iz same virtualne mašine da se ne bi nešto pokarabasilo. I sretan sam jako što sam uspeo da napravim ovo da radi, jel? Šta se sad dešava? Odlučio je da se restartuje iz nekog razloga. Super. Što kaže, ovo mi se do sada nije dešavalo. Dok on to radi, ajde da odemo ovdje da pokažemo, ja ću ovaj ceo direktorijum koji se nalazi na Virtual Machines da zapakujem, da bude win10 by gremlin.7z i vi ćete morati da odete na www.7-zip.org i da skinete za svoj operativni sistem, uglavnom će to biti Windows 64-bitni instalacioni fajl i da ga pokrenete, da instalirate taj software kako biste mogli da to odzipujete kad downloadujete fajl. Ajde da vidimo, ću sada uspeti da ugasim. Da vidimo, će biti bolje sreće. Uglavnom, moći ćete da odzipujete taj fajl koji će biti .7z, jel? I kad ga odzipujete u taj direktorijum, dobit ćete ovako isto da vidite već spreman direktorijum, uđete u njega i, odnosno nema šta da ulazite u njega, nego pokrenete VirtualBox, pronađete taj fajl VDI, jel, kao što sam radio na plus, gde god da ste ga otpakovali, trebalo bi da sve FRC-ra. I još ću da udesim umeđu vremenu da radi i copy-paste, ako imate lozinke ili nešto sačuvano u svom password menadžeru, da možete između virtualne mašine i svog računara da radi copy-paste i prevlačenje fajlova direktno. To je onako dodatna zabava, ali verujem da će to uspeti da završim. Mislim, već mi jednom pošlo za rukom ovo, sad sam samo ponovio 2 puta da budem siguran da nije slučajno. Tako da je to u principu to. Vidjet ću gde ću postaviti link za download ovog fajla, koliko će morati da košta to, pošto će vjerojatno naplaćivati i za storage i za sam protok za skidanje. Ja pretpostavljam da ovo velikom broju ljudi treba, pa mora biti malo ozbiljnija platforma, neću se brukati kao državna uprava, nadam se. Ali to je to. Hvala što ste gledali, nadam se da će ovo pomoći. Gasim ovo, puštam ovaj video ovako sirov neobrađen, valjda će biti upotrebljivo. I ako imate pitanja, neka komentare, iskoristite polje i to je to. Pozdravljam vas do nekog lepšeg videa na neku zabavniju temu. Ćao.